Kola si revizor? Revizor, molim? Revizor iz Petrograda, inkognito. I još sa poverljivom naredom. Dobio sam pismo od prijatelja. Kaže. Aha. Hitam između ostalog da te obavestim da je poslala činovnik sa poverljivom naredom. Doznao sam to iz pouzdanih izvora. On se predstavlja kao privatno lice, te ti savjetujem da budeš na oprezu. Jer može stići u svako doba, ukoliko već nije stigao, ili od cijel negdje zbiti. U svom delokrugu ja sam već nešto naredio, stoga i vama to savjetujem. Naročito vama, zemljanika. Nema sumnje da će taj činovnik teti pre svega dobiti bolnicu koju vi ukazali. Toga vam savjetujem da pogledate da sve bude u redu. I bilo bi dobro da je što manje bolesnika. Inače to mogu pripisati lošem nadzoru i bolestoslovnosti lekara. Sedi. Nego vi, ljatnik. Savjetujem da pripazite na sud. I onaj vaš član suda. Tako pazi na rakiju. Kao bačo, i to nije u redu. Ali dobro, ja sam to samo onako pomenuo. Da. Mislim, smešno je o tome govoriti. Nema čovjeka koji ne bi imao po neku slabost. Pa nema. Slabost? A šta su po vašem mišljenju slabost? Ja svima otvoreno kažem da uzima mito, ali za Boga, kakav mito? Štena do krtova. Pa bilo u krtovima ili nečem drugom, ipak je to mito. Aha, ne ga donašam, to nije mito. Nego je mito, na primjer, ako je nečija bunda vedna, 500 rubalja, a ženina... Pa šta s tim što vi uzimate samo štenak kao mito? Ali pa u crkvu ne idete, u Boga ne verujete. A ja se čvrsto držim svoje vere, svake nedelje idem u crkvu. Sve. Nego vi, lopo. Klopov. Klopov! Treba da se kao školski nadzornik pobrinete da kod nastavnika bude sve u redu. Slušao sam ih, katastrofa. A i onaj nastavnik istorije, on je učen čovjek, to se vidi. Ali predaje je tako vatreno da se sasvim zaboravi, znate. Imao sam ga slušao dok je pričao o Sircima i Babiloncima još i koje kako. Ali kad je počeo Aleksandru Makedonskom! Ne mogu vam pisati šta bi s njim. Pomislio sam gori kuća Boga. Ali ne pojade se to. Sedi. Taj prokleti inkognito. Kako ste gradonačelniče? Pa šta ja? Ne bojim se. Samo me malo strah. A je? Molim. Trgovci i ostali građani mi zadaju briga. Kažu da sam im dušu uzeo. Pa ja, Boga mi, ako sam od koga i primio mito, pa nisam go gulio zato što sam ga mrzeo. Čak mislim da me je neko podgazao. Čujte, Špekin. Špekin. Radi svih nas. Svako pismo koje stigne u poštu da ga znate je ovom... Znam, da! Nemojte mene o tome učiti! Sedite, Špekin, sedite. Ali taj prokleti inkognito ne izbija mi iz glave. Svaki čas sam mogli da se otvore vrata i bane. Čekaj, aj, što se desi? Čovjek, činovnik iz Petrograda, zove se
druga nedelja kako je ovdje iz gostionice ne izlazi. Sve uzimo na vreću i ništa ne plati. Čim je on to reče, meni je odmah sinu. Glej, rekoh Dobčinskom. Ma ne, Dobčinski, to sam ja rekao, gle. Najpre ste vi rekli, gle, zatim sam ja rekao, gle. Gle, rekao smo obojicu. A zašto on se nije odete na putu u carac? Pa on je taj činovnik! Ma ko je taj činovnik? Revizor! Juhu! Za šta je Bog samo nije to on? On je, Boga mi on! Niti plaća, niti hoće da on. Pa ko bi drugi mogao biti? On je, Boga mi on, da vidite kako samo Bog smatra. U kojoj sobi odze? U sobi broj 5! U sobi broj 5. Kad je doputo? Pred dve nedelje! Dobro ste niste sretili da mi kažete posle dva mjeseca! A da se uparadimo pa dodamo i mi do gostionice? Ma kakvi da se uparadimo, nekajte gradonačelnik, sveštenici, trgovci. Ne! Ići ću sam. Ili eto... Dobčinski. Čisto onako šetnje radi. Pa gradonačelniče, ja ga molim vas, Dobčinski, da ostane u mjesto. A ne, Marijaciju, ma trčat ću za kolima, ja bi samo da provirim kroz ključonicu. Da vidim kako se on ponaša. A, trčite. Slušajte, tata. Ako činovnik bude došao i pitao zašto nije sagrađena crkva za koju je doznačen otac, i recite da se počela graditi, ali da izgorela. Nemoj da mi neko bugne da kaže da nije ni počela. To je jasno. Počela je, nije zbog... Ajmo sad. Ma hajdemo da pričam kakvim zora, to što znači. Kako to? Ma pojde! Nema da ne govorite! Pa ćemo lako.
A baš sad mi se jede kao nikad do sad. Da prodam nešto do dela? Neću. Ode da gledujem, ali da stignem kući u petrogradskom modelu. Fuj, čak mi i muka koliko sam gladna. Šta je? Nosi vam ručak. Ručak! Ručak, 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 ručak. Gazda vam ovo daje poslednji put. Ma gazda, gazda, mnogo me briga za tvoj gazda. Šta si donio? Supu i pečenje. Samo dva jela? To je malo. Gazda kaže da je suviše. A zašto nema sosa? A zašto nema? Ima, ali nema. Kako nema? Pa nema više. A lososovina, a ribe, a ćufte? To je za malo bolje goste. A kakvi su to malo bolji goste? Obično, oni plaćaju. Neću da se raspravim sa tobom. Kakva je ovo supa? Ti si jednostavno sipao vodu činim. Ja neću tu supu. Ostavi budalo! Ti si navikao da se tako s drugima opodiš. Ali ja nisam od te sorte, uzmi se u pamet. Osipem, uzmi ti supu. Daj mi pečenje. Zar je ovo pečenje? Pa šta je ovo? Otkud znam šta je? Samo pečenje nije. Nema više ništa? Nema. Pokvarnjaci, podlaci! Zubi da ti pocrne dok pojedeš jedno ovako parče. Kao da nisam jeo, tek sad sam dobio apetit. Došao je gradonačelnik, raspituje se i vraća. Eto ti sad, kafeđe je već uspeo da se požali. Šta će ako me stvarno strpa u zatvor? Pa šta? Ako mi se ljudski obrati, ja ću možda... Ne, neću. I znao ko će, otvoreno ću mu reći, kako se usuđujete? Sram da bilo. Dobar dan. Moje poštovanje. Molim? Izvinite. Izvinite? Izvolite. Moja je dužnost kao da sam gradonačelnika, da se postaram da svi gosti i ugledni građani budu voljano dočekani. Nisam ja kriv, on je kriv. Daj mi govedinu tvrdu kao kamen. Izvinite, ja zaista nisam kriv. Ne znam gde ono stalo. Kod mene na pijaci govedina je uvijek dobro. Ako nešto ne valja, možemo preći u drugi stan. U drugi stan? Pazi, molim te! Znam ja šta to znači u drugi stan. To je u zatvor. Najlakše vas hvala. Ne želim. Smilujte se, smilujte se. Nemojte me unesrećiti. Imam ženu, sitnu decu. Jedno drugom do uveta. Nemojte me unesrećiti. Lepo, Bog mi, što imate vi ženu i djecu, ja idem u zatvor. Najlepša vam hvala, hvala mnogo. Iz neznanja, Boga mi iz neznanja. Evo recite sami, pa plati dvede dovoljan za čaj i šećer. Koji je bilo svog odmita, malenco skakva. Ponešto za trpezu i za poneko odelo. A što se tiče da sam udario oficire u ženu, to je klebeta, znate. Pazi, molim te, mene ti ne smeš udariti. Platit ću, daću pare, ali sad nemam. Ste našli u novčanoj neprilici, sve imam na raspolaganju. Dajte, dajte mi na zajem, treba mi samo 300 rubla. Evo, tačno, ne morate ni brojati. Hvala. Osipem, idi pozovi konobara, reci mu da donese račun. Izvolite, sedite. Možemo i stajati. Bravo, da vam kažem, već sam mislio da ste došli da me... Sedite, sedite. Ja sam eto, obilazeći grad, po zvaničnoj dužnosti svratio da se uverim da se ugledni gosti i putnici valjano dočekuju, znate. I eto! Pružila mi se prilika da sklopimo ovako prijatno poznanstvo. Pa izvinite da vas pitam, gde putujete vi? U Saratov. U Saratov. A pretpostavljam da idete radiličnog zadovoljstva. Ne, ali tako me zove. Naljutio se stari što do sad nisam napravio karijeru u Petrogradu. A putujete li na duže vreme? Ne znam. Moj otac je dobro i glup kao Bog. Otvoreno ću mu reći. Kako god hoćete, ali ja bez Petrograda ne mogu. Ja žudim za obrazovanjem. Čini mi se da je ovdje
malo vlažno. Odvratna soba. Takve stenice nigde nisam vidio. Jedaju kao psi. Da. Malo je ovde i mračno. Mračno. Znate, bio bih tako slobodan. Ali ne, dostojan sam. Ali čemu je spava? Vam proti sobu, kao poručim za vas. Mirno, svetlo. Ali ne, dostojan sam, hladno. Naproti, vrlo rado. Biće mi neobično drago. Kako će se tek moja žena obradovati. Žena? Da. Izvolite, zvali ste. Da, donesi račun. Molim vas, nemojte se uzrujavati. Ubi se. Gospodin će posla. Tačno, pravo ste. Ako hoćete, možemo da pogledamo neku ustanovu u našem gradu. Bolnicu ili neku drugu. A zašto? Da vidite kako su kod nas načini rada. Dobro. Poznije možemo da obiđemo i školu. Molim. Zatvor. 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 Pa, da vidite kako se kod nas postupa sa zatvorenicima. Bolje da razgledamo bolnicu, bolje. Bolje bolnicu. A, stoji da vam zamolim za dozvolu da pošaljem poruku moje ženi. Ja se pripremio za tako uvaženo gosta. Samo izvolite. Pa, kartiju. Ne, ali ako može na ovom računu. Može se, potraću. Desite, dve kutije, jednu zemljaniku bolnicu, drugu moje ženi. Potraću. Doviđenja, doviđenja! Dobro. Šta vam je, da se niste povredili? Ne, ništa. Samo mi je na vrhu. Se iskočila nekakva čvoruga. Ne brinite se, nije to ništa. Izvolite vi. A vi? Vi ste mogli da nacite neko drugo mjesto da padnete. Ništa nisu pokazali. U drugim gradovima slobodan sam da primetim. Ne brinu o vlastite koristi.
Zakuska je kod vas, gospodo, bila veoma dobra. A gde ste mi to jeli? U bomit. U bomit. Da je bakala. Bakala, dobra ruba. Nego, slobodan sam da primetim. Tamo nema mnogo bolesnika. Pa, kad sam ja postao upravnik, možda će vam to delovati malo nevjerovatno. Svi kao mu vas zdravlju. Bolesnik je vada kročio u bolnicu, a već je ozdravio. Pa možda mi. A koliko je tek slobodan sam da primetim. Teška dužnost ovdašnjeg gradonačelnika, znate, koliko je na njegovim plecima svakih poslova, da bi se jednom riječju i najpametniji čovjek našao na ulici. Ali hvala Bogu, sve se uspješno odvija. Dozvolite da vam predstavim moju porodicu. Ženu i kćer. Veoma sam sretan, gospođo, što vas najdad upoznajem. A nama je još prijatnije. Meni je još prijatnije. Najljepše vas molim da sedete. A zašto vi, gospodu, stojite? Sedite, molim. Čin nam je takav da možemo i stajati. Stajati. Ne obazirite se na činom. Sedite, molim. Hvala. Ja ne volim ceremonije, ali se nikad ne mogu sakriti. Možda kažete? Mene svuda znaju. Poznajem lepe glumice. Često se vidim s književnicom. Ja? S Puškinom sam pristala prijatelj. A priređujem i balove, a? A mogu zamisliti s kakvim ukusom i sjajem tamo priređujete balove. O tome izlično govori. Stolo je lupenica, 700 rubalja. Supa uopće nije dopremljena pravi sparin. Svakodnevno sam na balovima. Izvolite. Šta vam? Vaše prevostodstvo, da li biste želeli da se odmorite? Tamo je soba i sve što je potrebno. Da se odmorim? Molim. Izvolite, izvolite. Zakuska je kod vas, gospoda, bila odlična. Zadovoljan sam, zadovoljan. Bakalara? Bakalara? E, to ti je čovjek, a? E, to šta znači? Šta znači čovjek? Nikada nisam bio u prisustvu tako važne ličnosti. Ovo nisam umrla što. Pa nije. Jeste li čuli? Supa u Čini dopremljena iz Pariza. Lubenica od 700 ruba. Balo. E, hajde na to što pre ispričamo ljaskinu pjasku. Hajde. Zbogu kuma! Zbogu! Zbogu! Zbogu kuma! Šta ćemo da radimo kad smo odredili drvni izvršnje, Petra? Strašno. Strašno. Pa to je prosto strašno. Izvinite. Gdje? Nego, recite meni, Josipe, na što tvoj gospodin najviše obraća pažnju?
Pa voli red i stalo mu je da sve bude uredno, znate. Da. Neka vam Bog da zdravo. Hvala. Osipe, pa gospodin dolazi mnogo grofove i kneže. Pa dolazi i grofovi. I grofovi? Pa da. Osipe, sada smo osjećima svoj gospodin, može biti. Da pustite čovjeka i vaše blabetanje samo umeta. Reci ti mi, Osipe, šta najviše cijeli tvoj gospodin? Pa voli da ga lepo dočekaju, znate, gospodski ugosti. Da. Gospodin smo se mnogo prijatelji. Još. Pa, Osipe, oči najviše dopada i zvom gospodinu. Voli te. Tvoj gospodin ima lepe oči. Dosta više tim očima. Nego vas da je pravite dušu. Ajde, idite sad. Krenite. Prijatelji, vas će tamo biti kručenje. Nego slušaj, kreni ti i traži sve što je potrebno gospodinu. Traži sve što ima u kruču. Hoću, hoću. Pazi, trpave, ne dvede kako ovom pajem. Stojte tu, tramoj da se niste mati. Ako najde kakav čovjek sa žalbom, ili makar bez žalbe, ali iči na čovjeka koji bi se žalio na mene. Uvatite ga i bacite, propisno, naravno. Ja sam iz
Čak sam se je znoj. Glava mi neprestano buči. Sigurno su mi poturili nešto sa zapustom. Ovde se može prijatno provoditi vreme. Volim predusetljivost. A kći gradonačelnika je baš zgodno. Ani majka nije za pocenjivanje. Ne znam, ali mi se zaista dopada ovakav život. Čast je da vam se predstavim. Sudija odašnjih suda Javke i Javke. Sedite. Dakle, vi ste ovde sudija? Da. Sedite. Hvala. Da li u nas ne biti sudija? Pa u toku ova trihrogodišnja perioda sam predloženi za nagradu. Nagradu? Da. Ja volim nagradu. Sedite. Hvala. Šta mi je tu u ruci? U ruci? Ma ništa. Kako ništa? Vidim, ispustili ste novo. Ma ne. Da, to je novo. Nego, znate šta? Na putu do ovde ja sam se skroz utrošio. Te ovo, te ono. Da li biste vi bili tako dobri da mi pozajmi, pa vi sve ste na kojem zajedno? Da, osobitim zadovoljstvom. Veoma sam vam zahvalna. Doviđenja. Ne osuđujem se da vas više uznemiravam. Doviđenja. Doviđenja, doviđenja. Doviđenja. Nego, imate li kakva naređenja za sud? Naređenja? Pa, mislim. Doviđenja. Doviđenja. Bitka je dobijena. Znači šta, na putu dobro sam se
sasvim istrošili. Da li biste vi bili tako dobri da mi date 300 u boljama zajedno? Izvolite. Izvolite. Doviđenja. Ne uzuđujem se više da planiram svojim prisutom. Doviđenja. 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 Sad mi vam se predstavim upravnik bolnice Zemljanika. Izvolite. Imao sam čast da vas očekam u bolnici koja mi je poverena. A, da, vi ste mi priredili onako lepu zapušku. Da, bakalar. Bakalar. Pogledat ću da mi ničega nije žao i da revnostno pokloniš svoj dužnost. Dok drugi je. To što? Evo, onda ćete ukladati košte, baš ništa ne radi. Košinke se zadržavaju, sam suver. Do, jedno je, tu, i sudio. Od jutra do mraka lovi deče, a u samom sud drži se i ponašanje moje. Evo da mi je rođak, ali za otačbeni, ja to moram da kažem. Sramo sam tu. Ima čuske. Čim izađu iz kuće sudija, svrati do njegove žene. Samo obratite pažnju na decu. Nijedno ne liči na dobčinskog, već ono ti sudija. Ma šta kažeš, istina? Vi hlopo, nešto ne mogu da shvatim. Kako vam dobio takvu dužnost kad omladin ima tako, tako antidržavno načelo da ne možete verovati? Mogu ja da i napismeno? Može, može i napismeno. Može, pa može na to. Nego, znate šta? Ja sam se putu dobi, sad sve mi strošim. Da li biste vi Zemljanike bili tako dobri da mi date na zajem 400 rubalja? Baš 400? Baš 400. Po krugu. Sad ću očestiti. Ja vas više ne bih uznamiravao svojim prisustvom. Doviđenja. I meni je bila zadovoljstvo. Doviđenja. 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 Čas me ne zapravo imam šrinjenog rada, Bog ti je doviđenji. A neko vas ne te upozna. Kako vas nosić? Nosić je vredo. Nego, imate li para? Para? Dosta! Nemoj šta dosta, meni je 60. Hvala. Hvala vam. Suđujem se da vas zamolim za jednu veoma delikatnu stvar. Koju? Pa znate, moj najstariji sin se rodio van braća. Pa? Ako bi mogli to da sredite, da i on bude moj zakonski sin. To jest da i on bude dobčinski. To se može srediti. Pa zato mi veoma da novi dečak je ovaj dobro. Pa, dobro, može, sredit ćemo. Nema problema. Nemate vi kakvu molbu? Naravno da imam molbu, jel? Zašto? Znate, najlepše vas molim kad odete u Petrograd, znate, svim tamo što u velikašima, jel, senatorima, admiralima, vi ostalima, kažete da eto baš u tom i tom gradu postoji jedan Bokčinski! Znate, B, Bokčinski. Da, Bokčinski. I to se može srediti. Može. Može. Hvala vama. Hvala. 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 Izvinjamo se što smo toliko dozađivali svojim prisutom. Doviđenja. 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 Ovi smatraju da sam ja neki visoki činovnik. Sigurno sam im juče bacio prašinu u oči. Napisat ću svemu prijatelju Petru. On radi za novinu. Neka im pošteno nastrlja nos. Ote Petru, ne ti ima biti biolog. Da baš vidim koliko imam nos, da baš. Pa vidiš li budalo kako me gotelji dočekuju. Tako je, hvala Bogu. Dajte. Samo znate šta? Šta? Pa već je vreme da putuje. Što? Pa ona. Proveli smo ovde dva dana. Što da dugo već smiriti ove ljavo s njima. Ne! Može baruti neko drugi? Ne. Le. Možemo sutra. Ali zašto sutra? Miri se, osim.
Osipe, to oni su vas za mene više neki drugi. A i otac će se naljutiti što ste se toliko uzanjili. Lepo, idi odnesi ovo pismo i pripremi naš sutrašnji prevoz. Kaži da ću plaćati po srebrnu rubu, al da jure ko da voze od vladinog glasnika. Ajde. I da mi pevaj! Pustite nas, gospodine, morate nas pustiti, mi smo došli poslo. Ujte se, Petrinova. Ko je to tamo? Neki trgovci žele da uđu, a policajci ne pušta, mašu batinima. Sigurno žele da nas vide. Šta želite? Došli smo da zatražimo pomoć, na red, da nas puste da vide tamo žalbe. Pustite! Pomozite nam, trpimo nepravdu, ni krivi, ni dužni. Koga? Od gradonačelnika, takva zla čini da se ne može opisati, ne poštuje zakon. Kakav nitko. Tako gradonačelnika niko ne pam. Ma prosto sve skrivamo u radnji kad ga opazimo. Strah. A probaj da mu se protiv urečeš. Po naredi da ti se zatvori vaja. Na njega smeta treba poslati. Mi ne, kad biste ga vi ne poslali, to bi bilo dobro. Samo da je što dalje od nas. Ne odmijenemo su prizvom, a uvijem je šta vam pada na pamet? Pa ja ne primam nikakvu mitu, o Bože. Ali ne da ne mogu da uzme na 300 rubolja. Pa šta ću isti? To je 500, 500, pa u ovo, ne. Tači, da, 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 može. Budite tako dobri, usliši da nam ove, da ne usliši da ostaje nam samo skoro. Pa dobro, dovidite. Hvala vam, dovidite. Pusti me, moraš me pustiti, žaliću si na tebe, ne guraj me, pustite nas. Ko je to tamo? Šta hoćete? Kod tebe hoće da redi da me puste. Pustite! Kumim te Bogom! Kumim te Bogom! Ko ste vi žene? Ja sam žena pod oficira Ivanova. A ja sam žena Bavara Košlotkina i ko šta? Šta ti kaže? Ukradu stvar. Ukradu. Ovo ti gradonačan? Šta? Pa gad jedan, posla mog muža u vojstvo, nije bio red na njega. Sahra. Jeste. Gad jedan, ubio ga mog i navodi na ovom svetu. Je li tako? Tako je. Ali, neću plakati, jer ja se nadam da ćete vi meni da pomogate. Pa moći ću vam da... Pa ćete vam učiniti ljudi. Da ću. Da idem ja ovdje pijem. Idite. Joj, hvala. Ja, ja. Milovat. Nećete zaboraviti. No, ja ću zaboravim, ja nikom. Nećete. Ne. Vjerujem vam, nemojte. Ne. Neću, doviđenja, doviđenja, neću nikad ništa zaboraviti, doviđenja, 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 joj. Izvolite sada vi. Znate, gospodine, došla sam da se na gradonačelnika, eto, požalim. Ti se ukrao? Udario me. Gde? Zašto? Greškom. Greškom? Potukle se neke žensuroče na pijaci, a kako policija jel je stigla na vreme, oni uhvatiše mene. Vas? Ne. Vas? Baš toliko su me udesili da vam kažem da 3 dana nisam mogla da sedem. Pa kako bi ja pomogla vama da pomognem? Pa naredite mu da plati globu zbog greške, znate. Zašto ja ne bih iskoristila svoju sreću? Da. A novac mi je baš sad potreban. Da, baš sad. Dobro, uradit ćemo kako vi hoćete. Hoćete? Hoću. Sigurno. Sigurno. Hvala vam, dovidite. Vidimo. Osipe! Ne puštaj više nikoga. Vidite, vidite, nema vremena. Dođite sutra, kući na vladi, rapoj! Uplašila se? Ne, nisam se uplašila. Pa ja pomislila sam da je mama ovde. Znate da ovaj... Pomela sam vas, bili ste zauzeti nekim
važnim poslovima. Vaše oči su lepše od važnih poslova. Naprotiv, vi me nikada ne možete ometiti. Vi mi možete pričiniti zadovoljstvo. Vi govorite gospodski. Pa kada je reč o vama, gospodice? Izvolite, sedite. Izvolite, sedite. Ja, pa, zaista ne znam. Trebalo bi da idem. Kako imate da izgovaramo? Vi, podrugljivci, samo me da se narugate provincijalkama. Kako bih volela da sam vaša marama, da obgrzim baš kao Ljiljan Beobrata. Uopće, ne znam o čemu govorite, kako je marama. A vaše usne, gospodice, lepše su od svakog vremena. Uopće, ne znam o čemu govorite. Da li bih mogla da vas zamolim da mi napišete koji stih uspomena? Pa vi sigurno mnogo znate. O, da znam ih svako. Eto, recimo, o, ti čoveče što u svom jadu uzalud na Boga ropćeš. I druge, sada ih se, nažalost, ne mogu sjetiti. Uostalom, to sve nije ni važno. Bolje da vam umjesto toga izjavim svoju ljubav. Ljubav? Zašto se odmičete? Pa ne mari ništa ako smo daleko. Ne mari ništa ako smo blizu. A čemu ovo? Znate, kao da je tamo nešto proletelo. Vraka ili kakva druga ptica. Da, da. Sela! O ne, ovo je već previše, tako je kroz ne ljutite se, Marija! Nemojte se ljutiti na mene! Oprostite mi, ovaj na kolenima ću da vas zamolim. Ne razmatite se tako provincijal. Ali ne, Marija, oprostite mi! Oprostite mi! Kakav skandal! Što to treba da znači, gospođice? Kako je to ponašanje? Manite, ja nisam cela. Gubi se odavde! Čuješ li, gubi se! I ne usuđuj se da mi izlaziš pred oči! Izvinite, iskreno da vam kažem, ja sam tako iznenađena. Gospodjo, vidite, ja gorim od ljubavi. Kako? Vi na kolenima? Ustanite ovdje, pa sasvim prljavo. Ne! Na kolenima želim da znam šta mi je suđeno. Život ili smrt. Pa dopustite koliko sam uspela da razumem. A vi prosite moje kćer. Ne! Ja sam zaljubljena u vas. Vašu ruku, prosim! Ah, pustite da vas upozorim. Znate, ja sam neku ruku... udata. Ne mari ništa. Ljubav je slepa, naći ćemo utočiš tu okrenju zanosa. Vašu ruku, prosim! Mamice, tatice, ja uvijekao da li... Pa sad nije! Kakav skandal! Pa moj zbog čega? Čemu to li ga pomisleno? Uletila izmina da kao burija. Šta ti je pao na umu? Ja stvarno ne znam kada ćeš ti postati Espora i Tija. Kada ćeš početi da se ponašaš onako kako dolikuje lepo vaspitanoj djevojci? Kada ćeš saznati šta je lepo ponašanje i pristojno ophođenje? Pa ni mamice, ja stvarno nisam znala. Pa u tvojoj glavi već se duva neka probaja, glupač. Ana, ne stajte na put naše sreće. Mogu poludeti od ljubavi. Znači? Vi ste nju. Da. Eto vidiš, glupačo, zbog tebe je takvog gada naš gost je klečao, a ti si iznenada uletela kao tumanica. Trebalo bi mi nad da odbijem. Pa ti nisi došla na takve sreće. Ali mami, to već ja neću više nikada, nikada. Baš je prevazvodno, smilujte se, smilujte se. Trgovci su vam se žalili, molim vas, ni pol. Ma ništa nije tačno. Pod oficirka laže da sam istukao, sama sebe je istukla. Neki ne dođe vola pod oficirka. Šta me se ona tiče, bo? Znaš ti kako čačini, gospodin Hlestako. On proći rukom naše kćeri. Ma šta ti je poludela se? I znaš te, ona je malo udarena. A to je bila i majka. Da, tačno. Tačno. Mogu poludeti od ljubavi. Ja zaista prosim vašu kćeri. Želim da znam šta mi je suđeno, život ili smrt. Ali, ne mogu da verujem. Majde, blagoslovi! Ja sam pre čovjek, neću prezati ni od čega. Ako se ubijem, bas mi sveti na sud. Blagoslovi, muže, neko vas Bog blagoslovi, djeca. Ali ja zaista nisam kriv, zaista. Kola su prema. A, kola! A putujete? Da, idem. Tek od bogatog ujaka na jedan dan da mi da blagoslove. A kada
Poka te vrati. No, sudim se više da vas se zadržavam. Nema da ste se našli u novčanoj nepelici. Pa nije potrebno, stvarno. Ali kada ću se, dajte mi. Dajte mi. Pa dajte mi četvrtu. Evo, tačno. Hvala vam. Samo nove novčanice. Kažu nove novčanice, nova sreća. Tako je. Hvala vam. S Bogom, gradonačelniče. S Bogom, Ana. S Bogom, mila moja Marija. Ana, kakve smo mi sad velike postali, a? Da. Skočila nam cena. Čekaj, samo sada ću ja da zapržim čorbu trgovcima. Zovite mi trgovce! Do sad sam vas gulio, sada ću vam kožu drati! Tako. Šta ti misliš, Ana? Gde ćemo mi sada živjeti, ovde ili u Petrogradu? Pa razumete, u Petrogradu. Oh, u Petrogradu. Pa šta ti misliš, pošto je on prisutni ministar? Da bih ja mogao vas odreći čini? A, kako da ne? Bilo bi divno. Bilo bi divno, samo znaš šta. Ja se ipak bojim za tebe. Pa ti nekad lupiš takvu glupost kakva se u osmenom društvu nikad ne može čuti. Pa što, draga, reč ne može nikom nam... Te mogu da si bio običan gradonačelnik. Ali život u Petrogradu je drugačiji. Kako je to? Pomoz Bog, gradonačelniče. Kako ste golubčići, kako idu poslovi. Hoćete da se žalite, a? Šta je? Šta sad kažete? Ma znate li vi, bogali vam? Ma kako ti to ponašaš? Nije mi sad do ponašanja. Sedi! Znate li da se oženi mojom ćerkom? To će važna funkcija. A vas će protrati u Sibir! Šta na to kažete? Krivi smo gradonačelniče. Pa, evo, više vam, nećemo ništa, samo se nemojte ljutiti. Da se ne ljutim! Ti sada puziš preda me. Da je makar malo prevladnulo na tvoju stranu, ti bi me, gade, vlaku gurnuo. Mil. Odlazi. Mil, hvala, do vidjenja, hvala. Oh. O, gradonačelniče, pa može li se poverovati onome što se priča? Zadesilo vas je velika sreća. Hvala. Sve najlepše želim. Čas mi je što mi se pružila prilika da vam želim. Iskreno sam se obradova kad sam čuo. Čestitam, Ana, Marija. Sa gradonačelniče. Čas mi je da mi čestitam. Da, mi je čestita Marija, živjet ćete u velikoj sreći, znate će... Marija, neka vam Bog podari bogatstva, duka Mitrinčića! Da. Najlepše vas molim da sednete, gospodine. Hvala. Pa ispričite za Boga, gradonačelniče, kako je se počelo, mislim, čitav tog događaja. Pa znate, tog događaja je veoma neobičan. Lično je zaprosio ruku. Da. Za puno poštovanje na fin način. Kaže, ja, Ana, samo iz poštovanja prema vašim vrlinama. Što voli. I tako dalje. Kaže, meni, Ana, život ne predstavlja ništa. Ja cenim vaše vrle osobine. Logično. Ali, mama, on je to meni govorio. Dobro, bilo je reči o tebi, ja to uopšte ne poričem. Ama govorio je da će se ubiti! Šta kaže? A gradonačelniče, gde se sad nalazi ugledni gost? Čuo sam ne zbog nečega. Otkud ovo? Pa da, do bogatstva se naša priča. Ujaka. Prijite ujaka, znate, da moli za blago slovo. Ali se sutra vraća, znate, onda će svadba i sve ostalo. A znate gospodo šta? A mi sad namjeravamo da još idemo. Progresu. Ovde je atmosfera, iskreno da vam kažem, previše... prostačno.
Jeste, gospodo, želim veći čin. Dao Bog da dobije. Orlo je mesto među orlovima, naravno. Pa onda, gradonačelniče, pa zauzmite se i za nas. Zauzmite se. Hoću. Hvala. Pa ti si uvek bolje dobitaš. Pa prvo, nećeš imati vremena. A kao drugo, zašto bi tebe obavezivao takvim obećanjem? Pa zašto, draga? Ponekad se može. Pa naravno da se može. Može se, uvek se može. Ali nećeš valja svakakvu... Nije revizor! Molim? Lepo, nije revizor. Kako nije? To nije revizor. Pa lepo. Da kada to sam znam? Pa kako ste se usudili? Nadprirodna sila me podstakla na to. Kako ste se usudili da prate pismo tako važna ličnost? E! Tu, u tom grbu leži zemlju. On nije ni važna, nije ni ličnost. Pa šta je po tvojom mišljenju? Djavo će ga znati. Ma kako je? Kako to djavo će ga znati šta je? Pa znaš šta? Ma ja ću tebe protrati u Sibir. Kako je? Kako je? Vi? Ja. Ma. Strpat ću te u zatvor, čoveče. Ma kakav zatvor, bolj ja vama da pročitam. Čitajte! Hitam da te obavestim, dragi moje pijapičkine, tebe se nevjerovatne stvari događaju sa mnom. Putem me opelješ i na kartama neki kapetan, tako da je kapetan već hteo da me strpa u zatvor, kad na jednom zbog mog petrografskog izgleda i odela, ništa ni poveroše da sam visoki činovnik. I ja sad živim kod gradonačelnika, provodim se, udvaram se njegovoj ženi. Ženi? Ne znam samo od koje da počnem, najpre prvo od majke. Molim? Jer čini mi se da je voljna za svaku usnu. Nastavite mi daju na zajem, koliko mi se prohte. Vjerovatni tipovi. Znam da pišeš na novine, napiši nešto i o njima. Gradonačelnik? Glupko Simone! Žila! To tu ne pišite. Pročitajte sami. To ste vi sami napisali. Zar bi ja tako u studio nešto da napišem? Čitajte. Gradonačelnik? Glupko Simone! Žila! To mu vuka, zar još potrebno ponavljati? Čitajte. Kad ste stali čitali? Čitajte! Upravnik, pošto... Čitajte! Čitajte! Ne čitko je. Čitajte! Stajte meni! Čitajte! Upravnik pošte je podlac i postoje i notorna pijenica. Njega treba išipati sve da se puši! Upravnik bolnice... Čitajte! Izgleda da ja imam bolje oči. Upravnik bolnice je prava svinja u pesmu! Pa nije možda koji to? Ko je još vidio svinju u pesmu? Školski nadvornik? Za udara na crni luk! Nisam ti opustio! Šalim se, Bože, da nema ništa o meni! Sudija! Upa! Čitajte! Sudija, Djapkin, je u pravom smislu reči moveto! Šta to će? Ja uopće ga znam šta to znači. Ima rđavo ponašanje! Sve su to, gostoljubivi ljudi i dobričine! Bogom, dragi moj, trijapičkine. Ne očekivam šaman. Kad ti neko zabije nož u leđa, on ti ga zabije do kraja. Upusurio me. Prosto me sad. Vidim ništa. Neki svinski njušti. Vratite ga!
300! I od mene 300! I od mene! Mi smo dali 65, moliću da, moliću! Ma to mi je moguće. Kako da se ja matora budala na Samariju? 30 godina kako radim kao gradonačelnik. Jedna budala, jedan trgovac. Niko me nije mogo nasamariti. Nitkove nad nitkovima sam namudrivao. Trojicu visokih činovnika! Svi su mi padali šaka! To nije moguće. Ma, ne vrijedi o tome ni govoriti. Oj, to je nemoguće. On se verio s našom Marijom. Verio! Čiji pak verio? Sad je našao da mi govori o verzi. Eto, gledajte. Gledajte, svi ljudi na svetu. Kako je na magarčem gradonačelnik. I da, recite, makarom podlaču, da je glupak! Glupak! E, ti nosonjo! Ni stariju, ni pačaru, smatrao se za visoku ličnost. On sada juri celim putem i smeje se. Da strubi za celom svetu grubu. I ne samo to. Nađite se piskaralo i nećete u komediju. Zašto se smijete? Pa sve mi se smijete! Ma ja bih sva ta piskarala strpao u džak i pritegao čvor! Ko je uopšte prvi rekao da je to bio revizor? Odgovarajte! Pa njigojica! Thank you.